Oj, ja me glava boli. Oj, bože. Oj, tata, halo. Oj. Reci šta je bilo. Oj, tata, pa mi je obučen, tata. Pa čuji, ne bilo kad odkasno si noć. Oj, čevječe, glava me razbaja. Nema meni se još spava, šta je ovo, što si me budio, ba? Šuti, bola, ma tata. Nisi me trebao probudit, reci. Ja šta ću, tata, već te bubola, znaš ti koliko je sati, budala jedna. Odi vamo, odi vamo. Idi, stvarno, 4 sata. Pa eto, tata, ja te fino kaši. Nije, vezi, joj, ali sinoć je bilo dobro na žuci. Ovo, bilo je super, bilo je super, sine. Vidje ovako, ja sam stvarno više, ne mogu više ovako, ovo nam je premalo. Pa ti i ja spavamo u jednoj sobi, baš, šta je ovo, moraš mu skoro kup novu kuću, veliku kuću. Mogli bi, hoćemo 100%, tata. 100%, sigurno. I onda kad tek mi žurke napravimo u svojoj kući, sve žene zovemo. Pa toko je, pa onda će biti kuna što je kući žurke. Biće nam veselo samo tako, a? Šta je? Ovaj, hoćemo, vidim. Odlučio sam nešto, bio sam dobar, odlučio sam da ti kupim motor. Majke ti, joj, tata, legendo! Vidjet ćeš kakav je dobar. To, kralju, to, legendo. Zagrli me, sine. Ma, neću, tata, nemojim baš tog. Hajde, dobro, sine. Vidi, ovako, ajde se ti okupaj, malo nekako smrdiš. Jel te, kada malo smrdi, nisi ti ništa bolji, sam da ti kažem. Ali, dobro, razumljivo je, sinoć smo pili, pa zbog tog. O, jesam se okupo, vidi, sve se zapušlo ovdje. Jesam se tušno, joj miline, a. Hoćemo se presvući ili ćemo ovakvi, malo ovakvi boli? Ne možemo, tata, ba ovakvi boli, ja moram se presvući, čovječe, ne mogu ja ovakav biti. Pa što se nisi presvukao kad se okupo, vidi, obukao sponovo istu. Pa šta ću ja, tata, šta ću ja, to je jači od mene. Hajde, presvuce, hajde. Joj, da li da ovu majicu obučem i lovu, joj, nisam siguran, nisam, oj, mogu možda, oj, ovo će obući, joj, ma nema dalje, opa, da vidimo, evo, ovako, neću ovako, ružno, ovako, to je to. Znači, sad sam u fullu Adidas, tamo vamo, sve kobe, o, tata! E, sine! Pa ti još takav bolan, pa ne još se ti prosvašća. Pa još takav, sine, ba druga su prije majica. Aha, druga, pa sam su prije furam, šta ti je, vidi sad takav, šta je sam? Tata, je što tebi štrampice na nogama, nije učinilo mi se ništa. Nisu, pa kako je štrampice, normalno. Ma šuti od alkohola, malo od alkohola. Hajde, hajde, vidim ja tata. A tata, hoćeš mi ozbiljno kup motor, tata? Hoću, sine, hoću, de polako, smir se, vidi. Šta evo, pa ja ne mogu vjerovat, tata. Pazi, sine, istuće te taj. Koja? Makni se od njeg, ne budali. Vidi, mrč, to je majmune, odi vamo, odi na fajt vamo, dođi vamo. Sine, pa nemoj da se pučaš, neću kup motor, neću kup motor. Nemoj, tata, nemoj se, nemoj se, nemoj se, tata, nije bić dobar. Mislim, izvin, tata, nemoj ti na mene šta ljuti, to jednostavno, ja sam moro, razumiješ, moro sam se odavljala to u ono, ne da mi naše. Dobro, neću. Udar ti njega kad je potrebno, znaš. Vidi, opet on ide, tata. A jes do sada, ovaj ko neki mali lopov nešto, vidiš ti njeg, vidim Spidermana. Pusti budalu, pa hajde si njega vam, dobro, ajmo, ajde. Pa vi odvidjet ćeš kako će biti ljubomoran kad ti budeš u motor. Oće sto, poslije on je ne mogu da vjerujem, tata, života. Ej, kako je Richie, Jesse Richie, burazeru, joj. Sine, e vidi motorića tvoj, gledaj ga. Jel to motor, ovo, tata, ovo pravi momački, stani. Boju da izaberem, tata. Eto, hajde, Sine, sad ću ja otići ovamo da platim, a ti odaber koju hoćeš boju. Koju boju, joj, aj plavu. E, plavi motor za mog Sinčića. Tata, hvala, tata, e, kupi, ajde. Joj, hvala, Richie, hvala, živ izrav bio, vidi ga iz ruža, mate, joj. To, tata, legendo. Evo ga, vidi, Sine, evo motorića, je lijep. Ovo motorića, ovoj, to je taj, tata. To je taj, hvala, živ izrazio. Znaš li, pas da ne patneš, sine. Stani, op. Jel dobar motor? Oj, tato, ovaj pravi, oj, sine. Oj, bježte ljudi. Oj, jes dobar, oj. Joj, hvala, tati, joj, jes legenda, čej. Tata. Sine, jel dobar motor? Ma, odličan motor, prebrz, tata. Vidi, možeš na zadnji točak. Mogu, bola, na zadnji, mogu na koji hoćeš, sam šuti. Oj, dok se ja malo upraksam, znaš. Ja bi ga, sam još početnik, ali dobar je, dobar. Joj, hvala, tata, živ izrabio. Evo vidiš koliko ova ljubomora nije ova ima motora. E, jest, i on ima, ali ruža njegov, vidimo motora, tata. Jest, tvoj ljepši, sine. E, tata, živ izrav bio. Joj, tata.
Eci, halo, sine. E, hoćemo sad malo do restorana svrati to. Ajmo, ja ogladio si, ja sam ogladio sine, znači gladan sam ko ker. Ajmo, ajmo ovamo, ko radi, je li još onaj naš čovjek ovdje radi, onaj? Jesu, a šta je? O, Rocky, Jesse, Rocky, ajma, Jesse, brat moj, dolan, Jesse, Rocky. Je, ovo je sto za nas. Jeste, ova, to kralj, evo, tata, ja si ja. Tu sine, da naručim. Reci mi, sine, šta ćeš, pa ne znam, mogu pizzu, znači, dobro, ajde, da da naručim. Šta ti jest, šta ti jest? Ma ja ću pizzu, pizza mi se nekako baš može. Ajde, sine. Tata, idi li ta pizza, tata? Evo je, sine, evo je, znači, za tebe jedna pizza, tako da drži. To, tata, kralju, daj vamo. Eto ga, znači, tebi jedna pizza, ovdje aj sebi donijeti. Samo jedi, znači, samo jedi pizzu i oj, milinije, oj. Tata, pojao ja onu pizzu, tata, ima li još, tata? Hoćeš još, sine? Hoću još malo, još malo. Aha, evo, samo sekund. Još kod da sam glada, ima li šta da se popije ovdje, kakav limunace ili nešto? Evo je, sine, ovaj, baš onako reškačan, znači, kako ti voliš. Daj vam, daj vam, daj vam, oj, to, tata, kralju. O, jes, dobra. O, jo, ova. Tata, ova je bolja već ona, tata. Jel tako da je jes, bolja? Jes, to znam ja da je bolja, bolja sine. Jo, ja sam gladan, mogu bi ja sad pojesti. Ajde, više Ramzi ima al pice. A tata, tata. Reci, sine. Jel nam ovaj Ramzi ono rođak, jel da? Zato ja njemu viđem sve Rocky, Rocky. Jel, ma koji, ja, pa koji je rođak? Koji? Jel to onaj Baksuzor? Neki... Ja šutam, čuć, ja, sine. Vidje ovako. Ha? Dobra ova pizza, ajmo sine ljubiti, ajmo, tata, ajmo znači, oj, šuti, ajmo da izađemo odavde, ja ožednio, znači ovdje se nema ništa popit. Ma ja sam, nemojem ništa pričat. Sine, aj reci mi šta ćeš ti da popiješ? Pa šta mogu pop, mogu možda... Hoćeš čaj, hoćeš kafu? Kafu, daj mi kafu, ja sam za kafiz, ma javam, ajde, to, ma sine, ja, stane, ja sam već momčić, ja sam već momčić. Eto sine, jedna kafica, znači popi, i ja ću što dobra, jednu tata, kafu, dobra, briga, znači, i sam da je malo više šećera, ali dobro je, ne, vezi. Pa reci mu da stavi. Ma ne, vezi, već sam popio, znači ja to brzo srknim, nima kod mene čekaj. Ja, dobro. A jesi ti ikad bio gore, tata? Šta je, sine? Jesi ikad bio gore? Da, ja. Joj, nisam bio gore, ajmo, ne znam ajmo šta vid, gore. Tata, šta ima, ja, ajmo vid, ja nemam pojma šta je ovo. Joj, sad te zanima, hajde. Aj, sine, šta je ovo? O, tata! Šta je separečići bilo? Ovo ono za neke male, ja, ako me razumiješ. Tačno, ovdje možemo da proslavimo nešto, sine. Ovdje mogli, tata moj, 18. proslav, šta misliš, tata? Može, ima, jezo da ima još jednom 17 godina, ali nema veze, šta bila 17, nemoj me vriđa, bila, vidiš da se sad kupio sedmo, to jest ti smi kupio, šalim, ne veći. Šalim joj, se, sinčiću moj, šta radiš, tata? Jako tam pašću, šta je ovo, ono staklo? Pa staklo, bila, staklo, joj, čovjeka, bila, pa di isti tata modira nikako, ba niš životami. Joj, k te modernem jednom, hajmo napolje, ajde, ajde. Oj, tata, ja sam se ukakio životami, oj. Joj, sin, izgleda da ta pizza nije dobro kucala. Ma proradla pizza, moj, hajmo tata. Sad, da, ajde, uđi u kuću, idi na WC, još ovdje mislim da neš sići jedno 10 godina. Mora, šut, joj. Ajde, ajde, samo polako, je. Joj. Jesi li više, sine, halo? Šta je? Joj, bjer, fuj. Joj, fuj, izađe iz kuće. Oj, tata. Tata, gdje je odšla budala? Tata, halo, tata! Oj, budali, pa nije... Oj, ja smrdio, tata! Sine! Evo, smrdio si, sve si smrdio, što nije bar pozor otvorio. Fuj, šu... Pa ti dalje smrdiš, čovječ, vid se okupaj, sine. Oj, tata, tata, neće ovo, nešto nije kako treba. Dvoriki dajke, dvoriki dajn, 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 oj, tata! E, tata! E, sine, oj, evo, kupuo sam se, znači, spremio, jel da ne više, ne čufnim, jel da je, tata? Dobar sam, dobar sam, sve u rit, sve u rit. Znači, sad si, cakom pakom. Joj, šuti, bolan, sad je kako treba, sve, oj, čovječe, joj, tata, ja stvarno ne znam kako da se zahvalim, čovječe. Nema na čemu, gledaj, ti budi meni dobar koji uvijek i eto, to je to. Dobro, tata, i, a hoćemo sutra na večer ići malo u žene. Pa ja šta nego, a sad, sine, znaš šta sad slijedi? Ma znam, spavanje, tata, spavanje, aj, tata, i ovu sobu mi moraš malo preurijeti, tata, nije u rijeti. Hoću, sine, ma kupit ćemo novu kuću, pa ništa ne brinu. A kad bi male, znali gdje ti spavaš, odmah bi te se, ovaj, odrekle bi te. Šuti, budalo, i ti spavaš na pideškom ovom krevet, šut. A zato će nam sad kuću kupiti, bit će... Pickato. To, tata, to. E, a mene sam interesuju kakav si ti keš upao, tata, kakav si keš, da nisi neki sumljivi radnje, a, jesu? Šune ti, sine, ne treba ti da znaš čime se bavim, sine, ništa ti. E, tata, ja sam zadrimao, dobro, znači, slušaj. Vidi, aj ovako, sine, znači. Šta ćemo, kako ćemo? Slušaj sad ovako, znači ja tebe uzmem. Dobro. I fino te stavim tu. Pa mogu ja, spavanje. Bože, mogu ja i sam.
Zaspam. Dvije marke hljeba.